Pa ja sam najpre sazvao štab za vanredne situacije zbog aktuelne situacije i požara na Staroj planini, iako smo mi neprekidno u komunikaciji još od trenutka kada se saznalo za požar, pre svega od ljudi iz radio kluba, ali smo u neprekidnoj komunikaciji sa ljudima iz vatrogasno spasilačke jedinice. Mi smo dodali nekoliko odluka i preporuka sad na štabu. Prvo smo čuli kakva je situacija, čuli smo da je situacija pod kontrolom, da ne treba širiti paniku, da nijedan ljudski život nije ugrožen, znači nije ugroženo ljudstvo i imovina, što je dobro, ali da je požar velikih razmera, da se proširio iz pravca Bugarske, da gori nisko rastinje, trava i da su zahvaćene i šume, da je vrlo nepristupačan teren i, kao što ste i vi čuli, helikopterske jedinice su nadletale prostor da procene da li mogu da se uključu u gašenje požara, pored ljudstva koje je angažovano. Angažovano je negde blizu 200 pripadnika vatrogasnih jedinica, ne samo iz Pirota, nego iz mnogih gradova iz Srbije i žandarmerija. I najbitnija stvar da je požar pod kontrolom i da se nadamo da će u narednom periodu zaista dođe do gašenja požara. Mi smo doneli odluku da za sada ne proglašavamo vanrednu situaciju na delu teritorije našeg grada, jer još uvek za to nema potrebe, nadam se da je neće ni biti. Doneli smo odluku da angažujemo materijalno-tehnička sredstva javno-komunalnih preduzeća u slučaju da je to potrebno, to znači i vozila, eventualno i ljudstvo. Doneli smo odluku da angažujemo deo novčanih sredstava iz sredstava stalne rezerve, i to pre svega za nabavku vode i goriva ukoliko je to potrebno, mada po informacijama od ljudi iz vatrogasne jedinice za sada imaju sve uslove. Stavili smo na raspolaganje naše objekte, kao što je planinarski dom u Dojkicima, gde su ljudi smešteni, i naravno neposredno smo i stalnoj komunikaciji. Pored toga doneli smo preporuku građanima da se ne organizuju samostalno i ne idu u taj deo Stare planine, jer ipak može da dođe do neke opasnosti. Požar treba da gase ljudi koji su za to obučeni. Mi imamo u rezervi i neke dve jedinice koje možemo da stavimo u funkciju gašenja požara, ali kažem, najbitnije je da sada vatrogasne jedinice iz Srbije drže situaciju pod kontrolom.